Svake godine grupa naših kolega dobija prestižno priznanje najbolji edukator Srbije. U 2020. izuzetna grupa kolega, a među njima moj dragi kolega, saradnik, prijatelj Marijan Milanov. Da čujemo šta nam je to najbolji edukator pripremio za ovogodišnji sabor i verujem da ćemo se i uživati. Marijane, izvoli. Hvala na ovakvoj najavi. Eto sad imam još veću odgovornost da predstavim ono što sam hteo. Dobar dan svima, ja sam Marijan Milanov, kao što je Ana rekla, i pričat ću vam o Bitmoji virtualnoj učionici personalizovani avatari u funkciji nastave. Dakle, to je jedna ideja na koju sam ja naišao negde tamo u marta, aprila, početkom prelaska nastave na daljinu. Učinila mi se jako zanimljiva, koristio sam je u svojoj nastavi i jednostavno mislim da je zanimljiva za sve ostale, a da još uvijek nije kod nas zastupljena. Moja neka ideja je da na kraju ove prezentacije budete upoznati sa pojmovima Bitmoji i Bitmoji virtualne učionice, da na osnovu primjera koje ću vam pokazati možete da osmislite neku svoju prezentaciju, i odnosno svoju učionicu, i kako bi se to primenili u svojoj praksi, i naravno da ukratko vidimo kako možete sami to da napravite. Nažalost, nećemo imati dovoljno vremena ni prilike da na ovaj način vam pokažem kako da u potpunosti to uradite, ali potrudit ću se da u nekom narednom periodu napravim jedan video tutorial koji će biti dostupan na YouTube-u, pa sve one koje bude zanimalo moći će da se pozabave time. Svi znamo šta je ovo, to su oni smajlići, emotikoni, kako god ih zvali. Negde sam pročitao da su nastali slučajno, greškom, da je neko u prilikom kucanja spojio dve tačke sa nekom zagradom, da je to onda protumačeno kao eto neki osmeh i da je tako nazvao razvoj smajlića. Ne znam da li je to tačno ili ne, mislim da nije ni bitno. Uglavnom, oni su se jako odomaćili u svakodnevnoj korespondenciji i kažem, vrlo često ih koristimo, da li u digitalnim prepiskama, u četovima i tako dalje. Ali hajde da vidimo šta je zapravo Bitmoji. Bitmoji, ne znam da li je neko imao prilike da koristi, verujem da neki od vas i jesu. Pojavljivale su se neke opcije u Bitmojija na Facebooku, u četu, da njima odgovarate i tako dalje. Ali evo kako bismo mogli da definišemo Bitmoji. Bitmoji ili Bitmoji jesu personalizovani crtani avatari, odnosno zabavni emotikoni koji su prilagođeni našem liku. Prilagođeni, kažemo personalizovani, zato što možemo da im biramo oblik lica, oči, boju kose, frizuru, ten kože, odeću, obuću, neke aksesoare, naočare i tako dalje. Znači, možemo ih prilagoditi da izgledaju onako kako želimo, i one nudi ogroman broj verzija našeg ličnog avatara. Znači, ako imamo smiley, a on je smiley, srećan, tužen i tako dalje, međutim, Bitmoji mogu biti sa našim likom, a u različitim nekim pozama, sa različitim natpisima i porukama. Kako su oni nastali? Nastali su jednostavno iz ideje da se nadograde oni emotikoni, da se nadograde smiley u nekoj online komunikaciji. I nastali su 2014. godine, napravila ih je kompanija Bitstrips. Njihova popularnost je brzo počela da raste i 2016. već ovu kompaniju je otkupio Snapchat. I oni su sada već dostupni na mnogim platformama, kao Snapchatu, Facebooku, čak i na Gmailu možete ubacivati u vašoj korespondenciji Bitmojije. Njihova popularnost je strmoglavo počela da raste otprilike sa pojavom epidemije, kada je ceo svet prešao na online. Možete videti na ovom grafikonu tamo 2014-15. kako im je rasla popularnost, kako su korišćeni, a onda jednu onako nagli rast popularnosti do te mere da je, na primjer, i Ralph Lauren ili neki drugi brendovi su dizajnirali namenski odeću za te Bitmojije koju će oni nositi, kao što možete videti i na ovoj slici. E sada, znamo šta je Bitmoji, videli smo, šaljemo poruke, mašemo nekom i tako dalje, ali šta je Bitmoji virtualna učionica? To je ono zbog čega smo mi ovde i što nam najviše može koristiti. Ja sam pokušao da napravim neku definiciju, jer zaista nisam naišao kod nas da je bilo to neko definisao ili da se bavio time. Bitmoji virtualna učionica je edukativno virtualno okruženje u vidu grafičkog prikaza učionice
sa interaktivnim elementima koji mogu voditi vaše učenike do nekih audio, video zapisa, do tekstualnih materijala, do nekih kvizova, sajtova itd. A ulogu nastavnika preuzima Bitmoji koga ste vi napravili po vašem liku. Ovde je ključna stavka i ključna reč, možda ovo interaktivni elementi. Znači ne da samo stavimo sliku, već da stavimo sliku koja će voditi do nekih drugih materijala. Bitmoji učionice možete postaviti na vaš blog, na vaš sajt, na vašu Google učionicu ili drugu platformu za učenje na daljinu koju god koristite, a možete ih napraviti pomoću Google slajdova, pomoću PowerPointa, Canvasa ili drugih alata koje koristite za izradu vaših prezentacija. Jednostavno pravimo te Bitmoji učionice kao neku vrstu slike, kao prezentacije i postavljamo onda na neku platformu na kojoj i obično delimo materijale sa našim učenicima. Zašto su oni nastali? Pa pre svega ove učionice, kada pričamo o njima, nastale su iz neke želje nastavnika da se stvori neko prijatno radno okruženje, ali da ono ujedno bude i praktično, da to bude virtualni prostor, ali na neki način obogaćen, oplemenjen, da učenicima deluje zanimljivo, inspirativno, da to ne bude čisto nešto suvoparno, slanje materijala i tako dalje, i onda daje nastavnicima mogućnost da se prepušte mašti kreativnosti, da personalizuju neke prostore, da i na sebi i učenicima učine taj boravak u virtualnom svetu makar malo prijatnijim, lepšim, preglednijim, ali da naravno sve to bude funkcionalno, da se ne svodi samo na neko šarenilo i na neku zabavu. I naravno krenula je lavina pozitivne energije i kreativnosti na društvenim mrežama sa rastom popularnosti Bitmojija i Bitmoji virtualnih učionica širom sveta. To je dosta pomoglo nastavnicima, rekao bih, da se tamo marta, aprila nose malo i sa stresom u toku epidemije, da na neki način kroz kreativnost daju sebi neki ventil, neki odišak, ali ujedno da obogate i unapredi svoje digitalne kompetencije. Mnogi su i učili, prvi put stvarali tako nešto, sarađivali međusobno, timski, pružali jedni drugima podršku. Tako da, veliki izazov je bio u tom trenutku olakšati prelaz na online okruženje učenicima, pogotovo učenicima mlađeg razreda, privući ih, motivisati da prate nastavu na daljinu, i Bitmoji virtualna učionica je ponudila upravo to, ponudila je jedan zanimljiv, zabavan način da se ovaj izazov prevaziđe i da učenicima bude zanimljivo da posećuju te učionice, prostore, i da uvek tu vide nešto novo. Ono što je bitno reći, da je kvalitetna virtualna učionica dobro organizovana, pregledna, intuitivna i edukativna. Dakle, mora biti takva zato što se obično deli i priča o učenicima koji su nižih razreda, ali možemo je naravno koristiti i za starije razrede. Ona ima neku ulogu portala ili posrednika pomoću kog će učenici dobiti materijale koje mi želimo, ali ne samo slike, kažem, već neke interaktivne materijale, i na taj način biti naš interaktivni centar za učenje. Pokazat ću vam neke primere upotrebe, kako sam ja lično koristio virtualnu Bitmoji učionicu i kako su neki nastavnici u svetu koristili. Ja sam napravio link do svoje virtualne učionice na svom blogu, na kraju ću vam prezentacije pokazati i link. U jednom segmentu bloga stavio sam deo koji možete videti zaokružen ovde, uokviren Bitmoji virtualna učionica. Kada učenici već odu na poznati blog, kliknu na virtualnu učionicu, prvu sliku koju sam uradio je ova, da ja njima predstavim da šta je to, šta je Bitmoji. Ja sam ovako uradio sliku sebe, zapravo ovde vidite sliku, ja sam napravio GIF, ako odete na link možete videti da u stvari moj lik ovako pokazuje ka Bitmojiju, i objasnimo učenicima da je ovo Bitmoji koji će nas voditi kroz našu virtualnu učionicu, a kroz prozor sam u pozadini namerno stavio otprilike kadar koji se i inače vidi iz naše učionice, tako da učenicima dam dodatni osjećaj komoditeta, da se osete još poznatije u tom okruženju, zato što iz virtualne učionice mogu da gledaju na školsko dvorište i na drugi deo zgrade na koji neče gledaju. Preko virtualnih učionica Bitmojija možete slati neke poruke, na primjer, evo jedna obična poruka dobrodošlice, ali možete koristiti kao neku vrstu oglasne table. Dakle, ja sam ovde napravio
ovakvu učionicu i dao obaveštenje učenicima da mogu pratiti nastavu na daljinu na kanalima RTS-a na Planeti, a raspored nastave na linku levo na blogu škole. Levo gde piše raspored nastave, kada učenici kliknu, odvešće ih do onog sajta raspored nastave, tu će moći da vide kada mogu da prate koji predmet na TV-u ili na Planeti. Dakle, vrlo su bitni ti interaktivni sadržaji. Ovo je nešto još interaktivnije. Ovde sam pravio jednu malu lekciju, neke osnovne karakteristike Londona i vidite Bitmojija u različitim pozama sa različitim porukama. On pozdravlja iz Londona i kaže kliknite desno na ove ikonice i saznajte više o znamenitostima Londona. I onda klikom na London, na zastavu Londona, na Big Ben, Tower Bridge i tako dalje, oni će dobiti dodatne informacije o tim znamenitostima, a dole na dnu imamo kviz i oni će moći kroz kviz da provere to što su naučili, naravno da se vraćaju kroz ovu prezentaciju. Takođe u jednom delu postavio sam i neke od pesmica koje smo radili ili trebali da radimo, znači skinuo sa YouTube-a ili direktno link do YouTube-a, napravio kao malu muzičku biblioteku, postavio Bitmojija koji peva i onda učenici kliknu na neku od ikonica na ovoj polici i njima će se pokrenuti pesmica Hello Song, ABC Song, Head and Shoulders, Knees and Toes itd. itd. Znači to je već na vama kako ćete vi to iskoristiti. Iskoristio sam Bitmojije i da učenicima pošaljem poruku da vode računa o svom zdravlju. Bitmojiji su naravno ispratili celu ovu situaciju, nosite maske, perite ruke i sve što bude trebalo. To je njima bilo jako, jako zanimljivo. Takav poster smo kasnije odštampali od septembra i stavili u holu škole, a do tada nam je bio na virtualnoj učionici. Šta možemo još? Možemo ih iskoristiti da personalizujemo naslovnu sliku na Google učionici. Verujem da veliki broj vas koristi Google učionicu i znate one tipske, one cover photos na učionici koje nam nudi Google, možete iskoristiti Bitmoji i obogatiti na taj način taj cover photo. Možete personalizovati neke materijale u vidu štampanih materijala, postera koje ćete koristiti i uživo sa učenicima. Možete ih koristiti za neko digitalno pripovedanje, za stripove, i tako dalje, mislim, zaista mogućnosti su bezbrojne, za pružanje povratnih informacija, davanje instrukcija, smernica, neverbalnih poruka, nekih nalepnica, vidite ovde neke primere, znači ono super urađeno, odlično u komunikaciji sa roditeljima, ova nastavnica je na štapićima pravila neke poruke koje daje učenicima i tako dalje. Ovo su neki primeri kolega sa društvenih grupa. Ova nastavnica je stavljala linkove do Google učionice, do nekih drugih sajtova ili materijala, na taj način delila sa učenicima. Ovde vidimo jednu pravu malu virtualnu biblioteku sa ove police. Kliknete na knjigu, otvara vam se knjiga u PDF-u ili nekom drugom elektronskom formatu, kliknete na sliku autora, vodi vas do nekog sajta ili materijala gde možete saznati nešto što je vezano za tog autora. Tako da kažem, dosta interaktivnosti i dosta koristi prave jedni mali virtualni svetovi, a učenicima bude zabavno zato što vide svog nastavnika i svaki put vide nešto drugačije. Ovde je azbuka, klikom na određeno slovo izlazi lista reči koju učenici znaju ili treba da znaju, a počinje na to slovo i tako dalje. Kažem, mnoge ideje možete videti na nastavničkim Facebook grupama. Neke koje sam ja pratio jesu We Are Teachers Facebook group, Teachers Using Tech, i pogotovo moja omiljena Bitmoji Grace for Educators. Znači, celog leta sam se oduševljavao šta nastavnici rade i šta postavljaju i deluju na ovim Facebook grupama. Zaista mnogo ideja i mnogi od njih i dele materijale koje vi možete preuzeti, samo modifikovati i prilagoditi vama, ne morate kretati iz početka. Naravno, moramo biti pažljivi jer neki od tih Bitmojija mogu biti neprimereni za upotrebu sa učenicima, znači moramo razmisliti šta radimo i kako ih postavljamo. Eto, možete na ono kratko razmisliti kako biste mogli da primenite Bitmoji virtualnu učionicu u svojoj nastavi na osnovu ovih nekih primera koje sam vam ja dao. Nažalost, ne možemo sada direktno komunicirati, ali neke svoje utiske možete napisati u komentarima, možete i čisto razmisliti, pa ćemo i prodiskutovati o tome, a ja znam da ćete biti kreativni i evo, moj Bitmoji će vam svakako reći bravo za to što ste razmislili, što ste se setili tih ideja. E sad, dolazimo do one teme, kako napraviti Bitmoji?
kako napraviti Bitmoji, da li to je komplikovano ili ne, pa zapravo i nije. Postoje nekoliko koraka, pre svega morate na vašem telefonu instalirati Bitmoji aplikaciju na pametnom telefonu, pronađite, ona je besplatna, Bitmoji Your Personal Emoji se zove, pokrenete aplikaciju, uključit će vam se, odnosno potrebno je da uključite prednju kameru i slikate sebe prednjom kamerom, a aplikacija će na osnovu vašeg lika generisati inicijalni Bitmoji. Nakon toga vi možete dodatno personalizovati i prilagoditi da on izgleda onako kako vi želite, možete mu odrediti oblik lica, boju kose, očiju, ne znam, dodati šta god želite i na kraju upamtite to. Onda je potrebno da u Google Chrome pregledaču instalirate kao onaj dodatak koji se zove Bitmoji dodatak za Chrome, registrujete se preko istog Gmail naloga koji vam je na mobilnom telefonu i kada to uradite, vaš Bitmoji koji ste kreirali na telefonu već će vam biti dostupan i na vašem računaru. Dobit ćete jedan malu ikonicu gore pored adresne linije, klikom na tu adresnu liniju izaći će ponuda Bitmoji u različitim položajima i vi ćete odatle moći da birate Bitmoji, kopirate ga i preslikate u vašu prezentaciju. Kako napraviti Bitmoji virtualnu učionicu? Pa eto, rekao sam, potrebno je koristiti neki alat za pravljanje prezentacija. Moj omiljeni je Google Slides ili Google prezentacije, on je nekako najlakši, ali možete koristiti PowerPoint ili šta god drugo koristite. Dakle, otvorite jedan prazan slajd i na tom praznom slajdu je potrebno za početak da odaberete pozadinu. Ja biram pozadinu tako što u Google-u ukucam wall and floor, zid i pod. Dovoljno je nešto tako jednostavno i on će mi dati neku ponudu fotografija koje prikazuju deo zida sa delom poda. Ja ću odabrati ono što želim i ubaciti na svoju prezentaciju preko celog slajda. U sljedećem koraku biraću elemente koje želim da dodam u svoju učionicu. Bela tabla, klupa, ne znam, tepih, polica, prozor i tako dalje. Ono što je bitno da uz naziv uvek upišemo PNG, to znači da pretražujemo format slike PNG koji nema pozadinu ili da bude transparent, da bude providna ta slika. Google Slide vam daje mogućnost da direktno iz samih slajdova i samih prezentacija pretražujete i samo prevučete sliku na svoju prezentaciju, ne morate otvarati nove prozore i to pamtiti, zbog toga je zgodan i vi tako formirate svoju učionicu. U sljedećem koraku, rekao sam, vidjet ćete gore desno u vrhu, imate Bitmoji dodatak, kliknete na dodatak, on će vam izbaciti opciju pretraži Bitmoji, nedavno upotrebljavani Bitmoji ili popularni Bitmoji. Vi možete listati, odabrati neki od ponuđenih ili gore gde piše pretraži Bitmoji, tu jednostavno možete ukucati sedi, stoji, čita, trči, neki glagol, neku reč i on će vam ponuditi Bitmojije koji su u nekoj od tih poza. Sve što treba da uradite jeste da kliknete na tu sliku koju želite desnim klikom i da idete na copy. Dakle, kopirate odavde i u sljedećem koraku idete na svoju prezentaciju i pastujete u svojoj prezentaciji, odnosno nalepite u svoju prezentaciju. I evo, ovdje imamo Bitmojija koji pokazuje na prezentaciju sa Bitmojijem, dva Bitmojija u različitim pozama, različito odeveni i vi već imate inicijalnu sliku vaše virtualne učionice. Vi možete na slici napisati neku poruku, obaveštenje za učenike, a naravno možete dodavati interaktivne elemente. Kako dodajemo interaktivne elemente? Pa jednostavno, kao i bilo koje linkove, kliknemo na određenu sliku i ubacimo link do nekog elementa ili do druge stranice, do nekog sajta i tako dalje. Nažalost, nemamo vremena da to uradimo, verujem da mnogi od vas to jesu radili, ali nije komplikovano ni da sami isprobate. Ono što je bitno, ako pamtite samo sliku sa porukom, kao što je ovde, na primjer, dovoljno je da onda iz prezentacija ovo izvezete kao JPG i postavite. Ako želite da bude interaktivno, onda je potrebno samo da idete na file ili datoteka i objavi na webu, publish on web. Kada objavite na webu, vi ćete dobiti ovaj link ili
onaj HTML kod za ugradi i onda ćete moći da kopirate to na svoj sajt i da postavite i da to bude interaktivno na samom vašem sajtu. I prosto zabava može da počne. Kažem, eto, možete me kontaktirati putem maila paradoksija@gmail.com. Moj sajt na kome možete videti primer ove virtualne učionice jeste improveenglish.vibli.com, a YouTube instrukcije za detaljnije pravljanje ovoga postavit ću na blog mnastava.vibli.com. Ako imate pitanja, možete postaviti, Ana će mi preneti ili pročitaću u komentarima. Nadam se da sam uspeo da vam približim i da vas zainteresujem na ovo i hvala vam na pažnju. Hvala Marijane, ja ću ukratko da ti prenesem utiske kolega, a to je da je veoma zanimljivo, inovativno, kreativno, da im se jako dopalo, great ideja, kako reče jedna koleginica, da će svakako iskoristiti u svom budućem radu, a molba za tebe, ukoliko si u mogućnosti da u četu postaviš link sa nekim detaljnijim uputstvom kako si sve to radio sa svojim učenicima ili da im ostaviš mail adresu kako bi te kontaktirali nakon sabora i kako bi im pojasnio sve detaljnije. Još jednom čestitam na uspešnom i veoma značajnom priznanju i želim ti puno uspeha i sreće u budućem radu. Hvala Marijane.